Još Veljinih vojnika rešilo da propeva, nude saradnju tužilaštvu. Policija na pragu da rasvetli još jedno ubistvo. Nastavak otkrivanja kriminalne organizacije i grupacije i novih dokazi koje postoje i šta se danas pišu u mediji, govorimo sa našim gostima ovoga jutra sa nama, gospodin Žarko Popović. Žarko, dobro jutro, dobro nam došli. Gospodin Milan Rašić ispred liste Informer. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro. Izvolite. Čemu se radi ovdje? Opet Velja nevolja, opet neki novi dokazi. Na pragu je da se rasvetli još jedno ubistvo. Gospodine Popoviću, mi smo zaista, evo, pratimo od samog početka i sa vama smo mnogo razgovarali generalno o istragama, kako to funkcioniše inače. Upoznavali smo naše sugrađane o jednoj temi u kojoj suštinski baš ne moramo mnogo da znamo, ali kada naslovne strane nas bombarduju i kada vidimo da se sve to dešava u nekim državnim institucijama, onda imamo potrebu i da saznamo nešto detaljnije i da imamo neki svoj stav o tome, shodno činjenici da bi znali kome da verujemo i da li možemo nekome da verujemo. Ništa ne može bez dokaza. To je ono što smo da sada shvatili. Bez obzira što postoje... To je osnovni princip u krivičnom pravu. Tako je. Bez obzira što postoje određene i sumnje i što postoje možda opravdane sumnje, pa su shodno tome ljudi u pritvorima, to je u pritvoru, dok ne postoje konkretni dokazi, slučaja nema. Tako je. Šta se dešava sa ovim... Čak nije raspravljeno ni ubistvo Đinića. Evo, Šiptar ima vanbračnog sina, Spasović bio u braku sa devojkom. To je nebitno. Mirjanom, sestrom svedoka, saradnika, dobio sina koji živi u Zemunu, sinu dao ime po Milošu Simoviću. Evo, dva put građena, kad se vratio iz Evrope, Dušan Spasović rekao da njemu treba zgrada koja je otporna na udar zolje. Pa dobro, to je primitivac kad dobije iracionalnu moć, daje takve izjave i komentare. Ništa to nije novo. A što se tiče Katarininog pitanja, ja sam ovdje više puta ponovio da tužilaštvo treba da vodi glavnu priču u ovoj državi. Tužilaštvo ne radi kod nas glavnu priču uopšte. Niti su naši tužilaci... A ko vodi istragu? Policija? Vodi sama policija, nažalost. Ne umanjujući njen značaj u celoj toj priči, ali po zakonu tužilac mora da vodi istragu. Jer ima kod nas je tužilačka istraga. Tako je, tužilačka istraga još od 2001. godine uvedena. Ovo sam hteo da kažem. Tužioci kod nas nisu obučeni ljudi to da rade. Ne sum ja u njihove etičke i moralne kvalitete. Ne pada mi na pamet nekoga da mu nabacujem taj balast kad nemam konkretne dokaze, ali smatram da nemaju potrebno i neophodno znanje da bi vodili borbu protiv organizovanog kriminala. I zbog toga veliki broj tužilaca treba poslati na edukaciju u Italiju, odnosno Sjedinjene Američke Države. I to na duži vremenski period da nauče taj posao i da onda oni ovdje mogu da edukuju naši ljudi. Ali kažu da je ovdje bio dosta instruktora, FBI... To su mali kursevi od par mjeseci. Pa upoznao si te ljude. Upoznao sam te ljude, oni pričaju ono što mi već znamo. Ajmo mi da nauče oni tužilace kako se vrši praćenje i pranje novca. Tu se mafija razbija i organizovani kriminal. Imamo jedan prilog iz Informera, ako se ne varam, pa da vidimo o čemu se radi, pa nastavimo razgovor. Evo, mogu bi sad vam otkrijem jednu ekskluzivnu informaciju koju niko ne zna. Do sad nije objavljivana. Znaju neki ljudi još da Dušan Spasović ima sina sa njegovom tadašnjom devojkom Mirjanom, to jest on je preselio kao ženu. Inače, Mirjana je sestra zaštićenog svedoka Saše Petrovića. Oko Mirjane smo morali svi da se brinemo ako je bilo potrebno da treba da kupi neke stvari, garderobu, šminku, znači morali smo svi da budemo tu za nju. Znači kad Dušan javi da je treba nešto, morali smo to da nađemo. Kako, šta? A Dušan Spasović u to vreme bio, njegova žena je bila Tanja, ovo je bila devojka Mirjana. Sa Mirjanom je prvo počeo se zabavljati što ja znam kad je došao u zemlju. Toliko o tome. A dobio je, znači, sa njom sina? Sa njom sina i sin se zove po Milošu Simoviću. Miloš. Tako je. A sa Tanjom ima ćerku? Jovanu. A ti možda poznato da li je Tanja bila, da li je znala za Mirjanu i za sina kojeg je imao sa njom Dušan? Znala je sigurno. Nemoguće da nije znala. Aha, a rekao si da je Mirjana sestra od Saše Petrovića? Tako je. Svedok saradnik? Tako je.
A možeš samo da nam pojasniš svedok saradnik zbog čega šta je bio on? Ja mislim da je on sarađivao sa ovim novosadskim klanom. I da je tu bio svedok saradnik. I on je u specijalnom sudu za svedoka saradnika? Tako je, tako je. Je li on služio robiju ili je samo dobio? Nešto malo je bio i poslije bio pomilovan. Kao i se za Dušana kaže da su ga zvali Šiptar, nikoga nikad nije zvao Šiptar. To Šiptar sam čuo kad se desilo to oko premijera. Znači Dušan Spasević, Duća, Duća su ga svi zvali. Šiptar nikad nikoga nije zvao. Ko što su kuma zvali kum. Ovog su zvali Duća. A reci mi samo, s obzirom da je Mirjanin sin i Dušanov sin, da se zove Miloš i da kažeš da je po Milošu Simoviću. Tako je. Pa Dušan je mnogo gotivio Miloša. Simovića. Pa je vada teo da mu time ukaže čast. I dao ime po njemu. Evo ekskluziva o Informeru. U vreme Sablje govorilo se o drugoj fatalnoj ženi, o Bibi, koja će kasnije postati glavna zavodnica u čitavom regionu. Ali za ovu Mirjanu niko nije znao. E pa da, da samo se vratimo korak unazad, pošto je priča otišla u drugom smeru, da gledalci ne budu zbunjeni. U pitanju je čovjek koji je, do koji je Informer došao, u pitanju je lični kurir pokojnog Dušana Spasevića. To je Bojan T. Tako je. I on je došao u našu redakciju zapravo. Dobro, on opisuje atmosferu, kaže. Pa on opisuje od prvog trenutka kada je ustupio kontakt sa zemljskim planom. Kako je to izgledao? Niko nije smeo da odbije Duću. Tada se znao koga Duća zove, taj mora da dođe. Kad god je neko poznat dolazio, čitava ulica se zatvarala da bi taj mogao da prođe. Kamere su bile od početka do kraja ulice. Ceo teren. Neka ostavimo malo i čitaocima Informera da kupe primjerak, a mogu naravno i ukoliko ih ovo jako loše vreme sprečava da odu do trafike, da pogledaju na našem sajtu Informer.rs. Govorimo se da su mnogi ministri dolazili, pili viski. U pitanju je čovek svedok iz prve ruke, on po sopstvenom priznanju nije bio u prvom ešalonu zemunskog klana. Čekaj, on davo iskaz u policiji u vreme sajta? U ovom prvom delu razgovora opisuje svoj susret sa Dušanom Spasovićem preko svog kuma koji ga je upoznao i kaže da su se tu ocekle noge jer nije video opasnih čoveka. Kasnije, kako je rastao u hijerarhiji, došao je do tog statusa ličnog kurira i onda opisuje kako je morao da brine o pomenutoj gospođi. Kakav je on kurir bio? Šta je radio? Trčao je, opskrbljivao je. Ne, nije bio za te stvari pod njegovom priznanju, nego je očigledno bio zadužen za Mirjanu. Dakle, kada god ona ima neku potrebu za nju, za drugarice, morao je da je obezbedi cveće, nakit, separe u nekom kafiću, restoranu. Dakle, njoj nije ništa smelo da fali. I da je čuvao od zakonite žene Tanje? Pa, kažu da on tvrdi da je Tanja znala za nju, ali da je prelazila preko toga. Sad, koliko tu ima istine, ostaje da mu verujemo na reč. Poenta priče je da u ovom prvom nastavku koji smo objavili je otkrio zaista dosta interesantnih detalja, ali ono što ćemo... A čega, sutra izlazi Spasović, mi je rekao ko je ubio košarkaša Harisa. Dakle, u pitanju je saznanje, evo, ja čekam da to budu u montaži, pardon, da je sam se uverim šta je rekao, ali s obzirom na to da je u pitanju jedno ubistvo proslavljenog sportiste koje je dugo, dugo ostalo nerešeno. Rešeno ubistvo policijski i operativno. Od davnih dana još i tako dalje. Ali mi s tim ne izlazimo zato što nemamo čvrst materijalni dokaz. Čekaj, vi ste to rešili. Lice koje ga je ubilo ne živi u Srbiji, nego živi van države Republike Srbije. To je ubistvo dokazano. I ne znam čemu ove priče i pisanje ubio Harisa Brkića, pričom u Dušan Spasović. Čekajte, polako sam. Znači, bez ikakve potrebe da se mešamo u vaš bivšu profesiju. Pa naravno, potreba je, ne druže, sve u redu. Znači, potreba je samo da se o zemunskom klanu toliko toga ispričalo u prethodnih 10 i više godina. Ne, i da li ima nešto što nije? Ali činjenica je da nije. Ko je pričao, a ne šta se pričalo? Jasno je, ko je po vama legitiman sagovornik? Neko ko je bio iznutra, po vama nije. Ne bi se složio. Ja nikad čuo za tog dečka nisam. Upravo zato je ekskluziva za koje smo našli. Niko nije čuo za njega. Marić, on je neka leva priča tu, mislim, i tako dalje. Znao je neke stvari, ali čitaoci nek čitaju. Svakako, i neka vide koliko... Ali po nama je nebitan lik bio i nepoznat. Verovatno za istragu svakako da je neko ko bio kurir. Šta ti misliš sad kad bi zaštićeni svedoci Đura Mutavi, onda
Bagzi, Pažine, kad bi oni davali ispovesti sada, to bi sigurno bilo drugčije nego što su vama u Sablji dali. Ovako, Mariću, ajmo da se vratimo na početak. Ja opet kažem, ti ljudi su dobili osjećaj iracionalne moći i svi ljudi oko njih. Naš kolega Pažin je pristupio Spasojeviću ne iz razloga da bi nas prodavao i cinkario. Ne, on je pristupio kao policajac da bi dobio... Ne, kao da je on vaš čovjek među njima. Otprilike. E, sad, malo je... E, sad, da li je prešao na njihovu stranu? Mislim u jednom trenutku da je prekoračio svoje kompetencije. Prekoračio. Ne bi ja sad to da komentarišem iz kolegijalnih razloga. Prekoračio je u jednom trenutku kompetencije. Ali da je učestvovao u tipovanju, u nameštanju ljudi i tako dalje, to nije. On je njegovo... Čekaj, nije u tipovanju ubistava... Ne, on je njegova najveći greh je u prikrivanju izvršenja krivičnog dela. On im je davao savjet kako kola da zapale, kako da odseku tepih gde je nekome razbijena glava. Da li on glava? Kao Dijana Hrkalović učestvovao u ubistvima, u naručivanju ubistva? Ne, sigurno. Ne. 100% nije. Mi smo sarađivali neposredno i čak je Pažin sa nama učestvovao u tome da lociramo bazne stanice preko kojih su specijalima komunicirali ljudi koji su bili Zorana Đinđića. On je čak učestvovao u tome. Slobodan Pažin. I mi smo dali taj operativni podatak Vladi Srbije jedan primjerak, to je ono što pričam, i jedan primjerak Ročku Miloviću i Miletu Novakoviću. Kako su nisu nama pobegli nego Miletu Novakoviću i Ročku. Ne meni i mojoj službi, nego Miletu Novakoviću i Ročku i Miloradu Veljoviću, savjetniku za nacionalnu bezbednost predsjednika Republike Srbije. Njih kako su vam su pobegli u Štekove? Pa pitaj njih, tvog prijatelja Ročka, pitaj kako su oni pobegli sa njihovih mera. Nama nisu pobegli. Kako su pobegli? Pa pobegli lepo. Bio si na suđenju svaki dan, pratio si svaki iskaz. Najverovatnije su imali političku zaleđinu i neki politički dogovor, pa su zarad informacije koje znaju, uspeli su, nisu pobegli daleko, ali su pobegli, da kažemo, na neki bezbedan teren. Ne, ja govorim, kad je krenula akcija, trebalo je da oni budu pohapšeni. Ne, Marić pita kako su pobegli sa mera, mlađe. Da, oni su pobegli u Štekova, nisu ih znali danima. Gde se nalaz? Nije kao sad da budu pohapšeni. Sa prislušnih mera su pobegli i sa praćenja su pobegli. Kako tebi lice koje se 24 sata prati može da pobegne? Ne znam. Ajde, objasni mi. Pa ne znam. Pa evo, tebe pita. Pa ne možeš mene, Mare, da pitaš zato što je Ročko Milović, Mile Novaković... Šta, nije krio Ročko i Milo? Nije krio, ali oni su radili, primjenjivali, dobili od tužilaštva nalog da primjene mere prema njima. Oni su nalog... A što i nisu uhapsili? Ne znam. Čekao se da su usvoji zakon o zaštićenom svedoku. To se čekalo, Mariću. I da dođe Prić. I da se uhapsi... Prić, evo, čuti posle toko... Da se uhapsi Čume i cela ta ekipa i da oni onda terete Legiju, Dušana Spasovića i celu tu ekipu kao zaštićeni svedoci o njihovim zlodelima i da idu u zatvor. Međutim, Đinđić bude streljan ispred svog radnog mesta, ne usvoji se zakon o zaštićenom svedoku i nikom ništa. Nikom ništa. Krupni srpski kapital, oličen u mnogim ljudima u Srbiji, stoji iza ubistva Zorana Đinđića. Ja sam to hteo da kažem ekskluzivu. Međutim, tvoja velika koleginica Ljiljana Keković me je prodala i izdala na nekom njenom levom portalu koji čitaju u Lapovu, Lajkovcu i tako. Nemoj tako. Hoću tako. E sad, koji su učestvovali? Evo, ti si prvi otkrio da su najbogatiji ljudi u Srbiji dali dobrovoljne priloge da se ubije Arkan. A na isti način... Zoran Đinđić. E, na isti način su oni dali pare da se ubije Zoran Đinđić. Tako je. Tako je, Mare. Krupan kapital je ubio Zorana Đinđića, a Arkana je ubila služba državne bezbednosti, jer su Sloba i Mira utripovali u svojoj glavi da će po inicijativi Holbruka morati izručiti Arkana Hagu. Jeste, on se prijavio Hagu. On je dao iskaz. Nije se on prijavio Hagu. Jeste, dao iskaz. Pa dao je preliminarni iskaz u smislu da će razmisliti da li da dođe u Hag i da da... I u tom momentu on gubi glavu. A to je njemu smrta presuda. Ali su i bogataši dali dobrovoljne priloge da su... Dali su... Jer nisu mogli... Zub nego više da trpe, kako kažu pojedinci. Da, jer ih je sve reketirao i nisu mogli. Upravo tako. A oni isto ober kriminalci. Arko nikad nije časnog i poštenog čoveka ni mrko pogledao. Nemoj misliti da ja sad tebi nešto tu što ste imao incident sa njim. Ti si imao incident ili si bio častan i pošten novinar pa si imao jedini onu stvar da javno progovori o Arkanu. I to je svaka čast za tebe. Evo, pismo čitam. Ne, znam. Sve ja znam, Tomare. Kako je moguće da u mom dosijevu u državnoj bezbednosti tog slučaja, napada na mene, osude na smrt, nema ništa? Naravno.
Ništa ne postoji. Pa Surčinci su prebili Milovana Brkića i držali ga u šaktu, tukli ga. I hteli da mu oseku glavu. Urinirali po njemu u šaktu i nikom ništa. To se zna. To je Badža naredio bio. I nema za nije za... I nema ništa, nikom ništa. Svi su ti akteri živi i dan danas i to su uglavni... Da li su Čume i ostali radili za Badžu? Za Badžu jesu. Oni su radili za svaki režim. Pa dobro, i Arkan je radio za Badžu. Arkan nije radio za Badžu. Uopšte, Arkan je na direktnoj vezi bio sa Jovicom Stanišićem, Draganom Filipovićem, načelnikom druge uprave državne bezbednosti Fićom i sa Frankom Simatovićem. Na direktnoj vezi sa Matorin Tepom. To je ekipa bila. I to nikakva tajna nije. Na kraju krajeva i to je nešto normalno. Jer je samo smetalo što su se ti kontakti ufirali u javnosti. To ne sme da se radi. Madene, je tebi iznenadilo ova priča o duševnom spajecu, to su imamo ispričane sve priče. Ti si išao na suđenje, evo, ti i Ilija Keković ste na svakom suđenju bili. Vi ste čuli su. Svedočenje da je neko kad je govorio, znači o Spasojevićoj ženi Tanji, uvek govorili, oni su govorili, pripravnici klana, govorili su žena supruga. Kako žena supruga? To je bio naziv za Tanju, ali samim tim aludirajući da je mu ona žena supruga, da Spasojević ima još žena. Čekaj, čekaj, čuješ ovaj izraz na suđenju? Žena supruga je Tanja, a on ima više žena. Aha, pa dobro. Nije sporno da je imao ženu sad, prvi put čovjek da je u Belodaniju, znači da je tu ta neka devojka koja se zvala Mirina, i sad kažemo, svedok saradnik SP, kada pogledamo, pročešljamo, znači, inicijale svedoka saradnika u postupku protiv zemunskog klana, tu nema, znači, nikakvog inicijala SP, znamo 5-6 svedoka, to su Zoran Vuković Vuk, Nenad Šare zvani Škene, to je Dejan Milenković Bagzi, Vladi Suveđić, Đura Mutavi, i Ljubiša Buka Čume. Znači, jedan je SP, tako da piše i ovde da je reč o svedoku saradniku u novom postupku, znači, verovatno protiv Krana, Klana, Velje, Nevolje. Tako da, verovatno je to potencijalni svedok saradnik koji očigledno da je bio i u tom starom režimu, znači, te mafije je bio, znači, važan član i sad, evo, on otkriva i nove informacije. Ali kad je reč o klanu Spasojevića, tu su još nekoliko, sem te bibe, još nekoliko žena tu provejavalo, ali neosporno da je on možda čak bio zaljubljen tu u Mirjenu i kako tu... Ali govore ljudi, svedoci, da je zaljubljen u bibu, da je ona bila bukvalno heroina, mlada devojka. Pa to je sad u koga zaljubljen. Ona je bila zaljubljena pesma, od ruke do ruke kriminalaca je išla. Ne, na bibu, ona je fatalna žena bila. Pa da, davno bilo, svećemo se radije tog starog jednog intervjua, upravo je ona dala... Ona je dala za kurir jedan intervju u Vreme sami. Ona je rekla da tamo se ona vozila na rolerima kad su pored nje parkirana neka bila opasna kola, opasni automobil, zatrpnjen staklima i navodno je tada Spasojević otvorio prozor i tu su postali kontakti i počeli da se druže. Kad je otac zaključa, ona je skočila kroz prozor, kroz staklove. Da, da. To je, ja se ne sjećam tačno svih detalja, znam da je nekoliko tih samo kad su se oni upoznali. A i gledao si, snimljeno su televizijske serije i klani, o tim klanom, to je uglavnom na osnovu novina pisan. Pa većina iz novina, mislim, postoje i ljudi koji su imaju, da kažem, bolje informacije, pre svega ljudi iz policije koji su pomogli, da kažemo, da se ta mala serija bude uverljivija. Da kažemo, sad serija po meni je korekta. Pa po meni nije, ali dobro, ima nekih obrisa. Ono meni na parodiju više liči. Po meni, da, na parodiju. Tvoj muž je. Mislim da nije uverljivo prikazana ta cijela priča. Zanimljivo, u komentari čak učesnika tog vremena kažu da je to baš tako izgledalo. Pa jeste po scenariju da su neka dvojica došla, ne znam, iz Medveđe i počet rade, ali mislim, to je, kad kažemo, ta dramatizacija je suviše naivna da bi se tako zagospodarilo jednim klanom, pogotovo da se zagospodari... Dobro, niko mi ne tvrdi da je dokumentarna serija u pitanju, naravno da mora da bude dramatizacija. Ja kažem samo Zare, povedio si Ljilju Keković, mislim, Ljilja Keković je novinar koji piše tekst, iznad nje su urednici, tako da uvek, da kažem, udari na urednike, ne možeš da udari na urednike. Nemo, nemo je na Ljilju. Ona ne daje svoje mišljenje o tom tekstu i gospodin Marić da se to ne objavljuje, jer je to moja informacija. Moja, ne Ljilje Keković. Ona je mene prevarila. I bez mog znanja i dogovora objavila je taj tekst. Znači, to je moja informacija, nije Ljilje Keković. Da, ne, hajte, iznad njenač postoje... Ali značajno što se to pope pojavilo. Nije značajno uopšte, jer ne može tako da se radi. Nije pošteno, bare. Ako se mi nešto dogovorimo, ja sam tako naučio, u četiri oka, dogovorimo se nešto, onda ajde to da ispuštujemo. Ja sam to tek pročitao. Ja bi njoj na kraju dao odobrenje da to objavi. Ali sam hteo da se to malo iskrčka i sa tobom da popričam i sa još nekim ozbiljnim ljudima. Ali kad sam ja čitao, to je već objavljeno bilo.
Dobro, Mar. Ok, nećemo više o tome. Nema vese, nije bitno. E sad, šta možemo ovdje očekati? Smiješ da je najaviš ova dva, tri dana naredna? Sinu smo pustili prvi deo. Hvala kolegi Raduloviću što je portal Kurir prenio tu našu priču. Kodom? Sa tim QR kodom, ukoliko imate štampano izdanje, otići ćete na sajt i odvešće vas na jedan od nastavka teksta o kome reč. Naravno da će publika moći i u printu i na sajtu da vidi i sljedeći nastavak. Naravno, jutro smo pustili drugi, a ovaj o kome je reč o ubistvu Harisa Brkića, on će biti ekskluzivno objavljen sutra u printu. Putem QR koda moće da se pristupi aplikaciji i bez njega, naravno. I moći će da pogledaju i čitaoci online izdanje. Evo, Bojan Hrvatin u postupku protiv Bejuka Okana ispričao da mu je Mare Mesar Miljković kazao da je gledao kako Ljubomir Vajinović likvidira navijača Grčić Milenka. Kasnije Vajinović bio, on je sin od Dugog, govorilo se da on izvršio ono ubistvo Igora Dedovića i Stamatovića u Atini, da je bio jedan, a i da je posle likvidiran. Bilo je po medijima, da, da, da. Da, da je bio likvidiran negde u Španiji, da. Bilo je po medijima, sad uvek kad neko izvrši tako jedan važan atentat, postaje svedok, mislim, važan svedok tih zlodela, opet s druge strane. I da su ga oni zato ubili. Da, ne možemo da znamo šta se desilo među samih pripadnika klana, znači tu je, da kažemo, tu su snažni karakteri, to su opasni ljudi u toj sujeti. Dobro, ali ovo da se on hvalio da je on najveći kriminalac u Srbiji jer ubio dva svoja kuma, to delo je bolesno. Pa jeste, to znamo, to su novinski napisi da je presretnuta ta Sky komunikacija, da je on naravno navodno rekao kao kakav sam kralj, ubio sam dva kuma. Znači taj kum prvi je Mirko Kojić Koja, za koga se navodi mediji prišu da je on najpre otrovan, kasnije je sproveden u Ritopek gde su uklonjeni tragovi po, da sad opet ne ponavljamo to zastrašujuće metodu, a drugi kum je bio Lazar Vukićević, koji je također namamljen u kuću strave i znamo kako se to završilo. Evo, ti znao da se ubijaju ljudi. Mi obično u vreme Zemunaca znali smo da oni patroliraju noću, da idu po splavima, da to ide kolona automobila, da su strah i trepe, to se je pričalo. Pa, što je Zemunaca, da. Se je pričalo prvo kad su počeli da nestaju ljudi. I ljudi kaže šta se dešava i dok nisu stigle te fotografije odsečenih glava. Pričalo se da, tad se u mjesecima pričalo po gradu da ljudi nestaju, nešto da je nestalo 15 do 20 ljudi. I to je bila prva priča. Bila je priča da je kad je nestalo Lazar Vukićević, da je upravo paralelno sa njime nestalo još petoro ljudi. Nije se znalo da li su to ljudi bili u njegovom obezbeđenju, ali vidimo kasnije da je to upravo ta čuvena akcija kada su pripadnici klana Velje Nevolje u istom danu ubili čak četvor ljudi, znači dvojicu onu u Crnoj Gori, Spahića i Hođića. Evo, tužiocima su rekli da nikog nisu ubili. Kad su došli crnogorski tužioci pre neki dan. Da, pa oni su, da, sad pitanje je, naravno, te odgovornosti, to je sad priča sa Sky komunikacijom i ne možemo da znamo da li su oni izvršioci, da li su možda htjeli da nekoga nametnu na pogrešan trag. Oni su se hvalili sami među sobom. Ali ne možemo da znamo da li oni pokušavaju da zavaraju trag. Čekaj, evo reći, po nalogu advokata nema tela, nema dela, oni uništavaju tela svojih žrtava, a onda se fotografišu i ostale dokaze. To je van mu. Pa, to očigledno taj srpski mentalitet je pobedio, znači, u toj celoj, kako se zove, zloglasnoj priči. Nažalost, to ovaj mentalitet je bio jači od samog kriminala. Evo, Pope, nisu se hvali, evo, toliko nerazjašenih ubistava u to vreme. Pričalo se po gradu, ali tako da neko ostavi dokaze kao što su ovi, to se nikad ne dešava. Pa to je ono, Mare, što ti pričam. Ti ljudi su od nekoga dobijali osjećaj te, kažem, iracionalne moći, zato su se tako bahato ponašali. Da su oni to radili, kako bih rekao, na nižem jednom nivou kriminala, ti kriminalci se potrude da vrlo lepo prikriju ovaj dokaz. Oni nisu se to trudili zato što, kažem, imali su jaku podršku iz redova, nažalost, Ministarstva unutrašnjih poslova. I onda, znate vi, kad takvim ljudima, to su prvo još psihofizički dovoljno nezreli ljudi, primitivni, neobrazovani, odrasli na ulici. I onda oni misle da sve mogu da rade. Da su oni država. Da su oni država. Tužilaštvo naše to posmatra onako, kako bih rekao, bez veze. Naši tužioci izađu na lice mesta, prošetaju skupa svoja odela i kažu onako bahato policajcima, bit ćemo na vezi. Ništa ne rade, ljudi. Ništa ne rade. Ništa ne rade.
Jel ne znaju? Ne znaju, mlađi. A čekaj, ti si imao problema često i sa tužiocima. Velikih problema. Nisu dolazili, zauzeti su, gužvi, a mogli su da reše. Mogli su, vidi, Mariću, po meni, kad mi odradimo naš posao, tužilac mora da dođe i da sedne sa nama i sa tim licima, da on obavi još jedan razgovor. Da vidi koliko je njihova izjava validna. Da li može to da bude barem u 80% završeno kao suđujuća presuda. Uvijek na suđenju dođe do određenih promjena, do stava kriminalaca i tako dalje i tako dalje. Nikada se to nije desilo. U Americi državni tužilac stavi pištolj za pojas i sa policijom ide, razvaljuje stanove, hapsi, saslušava, puca ako treba, prisustuje poligrafskim testiranjima, sastavlja pitanja za poligrafska testiranja. Tužilac provjerava forenzičke tragove koliko su validni i koliko mogu poslužiti kao dokaz u krivičnom postupku. Kod nas, naši tužioci pojma nemaju, na primjer, razliku između pištolja i revolvera. Nemaju veze. Kako je to moguće? Moguće, Katarina, uverio sam se mnogo puta. A Vladan pokojni Batić, koji je bio, da kažemo, veliki pristalica promjena u Srbiji, čovjek koji je bio vrlo blizak sa pokojnim Zoranom Đinđićem, čovjek koji je polagao velike nade da će se nešto promeniti u Srbiji, je izjavio da je Palata Beogradska pravda najveći bastion kriminala u Srbiji organizovan. To je meni lično rekao. I mom kolegi Paviću koji je bio prisutan to razgovor. Ministar pravde iz vlade Zorana Đinđića mi je to rekao. A često su besmisli. A posle je Boris Tadić pokušao da obesmisli tu celu priču sa onom njegovom legendarnom reformom pravosuđa. Da, i borba protiv raznih mafija, Golubarska, to je već Koštunicina priča bila i onog njegovog Piksi Stojkovića, onog ministra pravde, koji je sudio ljude za verbalne delikte i tako dalje. Ja sam ti rekao, Mariću, 100 puta smo pričali o tome. Kadrovi u Srbiji su najveći problem i regrutovanje kadrova. Sve dok se budu kadrovi regrutovali po partijskoj liniji, mi ćemo imati ovako neodrživo pravno stanje u Srbiji. To su bili ljudi koji su prošli. Evo, Stojković je sudio Bati Todorović. Yes. Sudio je za verbalne delikte. Po principima samoupravnog socijalizma. Jednog od najuspešnijih naših privrednika, Bati Todorović, pakovao u zatvor. Jeste, kako? Pa je sudio o raznim ljudima za knjige. Kako? Kako je Batu Todorovića poslao? Partijski komitet naredio da čovjek dobije zatvor. Ne, Tito dao izjavu. Naravno. Ne držite se zakona ko pijan plota. E, tako se sudilo. Je li tako bilo? Ti si to napisao, deci komunizma. Moram da vas pitam, Milane, da li se danas sudi u novinama? Naravno da ne. Ne? Pa ne znamo dakle takav zaključak. Ako je neko oštriji na rečima i u pisanju, ne moramo se nužno pripisivati uloga tužioca, sudije, bilo koga. Da će za ovu novu mafiju, da kao u Sablji, da bude otkriveno mnogo dokaza, će svi biti optuženi za sva ova ubistva. Ovdje se licitira, da li 4, da li 5. Meni samo se plašim jedne stvari. Toliko se zaletelo sa osuđivanjem unapred. Činjenica je da su bili ljudi na fotografijama i da zdrav razum ne može da pojmi količinu zverstava. Slušao sam i ljude koji su u istrazi, sačekajte prvo da sud kaže svoje, onda ćemo donositi zaključke. Bojim se da ne bude neko preveliko razočarenje, ako ne bude dovoljno dokaza što kaže gospodin Popović, onda će javnost biti... Imaš ti strah, kao izmešao. Da li postoje tu dokazi, novine prave istragu, novine sude, presuđuju. Stavljaju pečat. Ne, da vam kažem. Ja ne mogu da zamerim javnosti ništa. Novinari rade ljudi svoj... Ovaka čudesa se nisu dešava. Oni ne krade svoj posao ljudi. Oni na neki način stimulišu službu da bolje i kvalitetnije rade. I pritisak. Pritisak je novina. Mislim da ja ne mogu tražiti zamerku šta će mlađe da napiše, gospodin šta će da napiše. Oni rade ljudi svoj posao. Oni koji im daju informacije nek se zamisle da li pošteno i časno to rade. Jesu li dobronamerni ili nisu? Pa dobro, ja sam moram dobro njih kešnici. Gdje oni da provere? Gdje da provere? Ne možemo na trafici nikako, znači moramo institucijama koje su ustaze. Hvala, moramo završimo sada ovdje. Evo samo ovo, Mariću, da završim. Mare, kako suđenje bude odmicalo, i vama ovo što ste rekli da ne bude iznenađenja. Kako suđenje bude odmicalo, sve će više i više zaštićenih svedoka da se javlja. Kad im budu zaprećene velike kazne zatvora, na primjer nekim miševima tamo koji su vozili kola, vršili izviđanja, praćenja pojedinih meta, a koji nisu krvarili ruke.
Oni će se prvi javiti kao zaštićeni svedoci da ne bi dobili krivično delo sa izvršilaštva i saučešništva u izučenju krivičnih dela ubistava. Pratimo situaciju, pa ćemo vidjeti. Vidimo se uskoro ponovo ovdje u studiju. Hvala najlepše.